Gde ste, ljudi? Dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft preživljavanja. Ovo je 5. epizoda, da znate. Snimio sam 4. epizodu, samo što se ne zove Minecraft preživljavanje epizoda 4. Ne znam zašto. Pišu da nije moglo da se sačuvaju, da nisu mogle da se sačuvaju izmene. Pa se zove nešto Javar ili tako to. Ali ovo će biti uspešnije. U prošloj epizodi smo napravili prozore na skoro svim ovim rupama. Danas ćemo to završiti i već ćemo početi da pravimo plafon. Pa ja zaboravio vrata da napravim. Čekaj, sa koje ćemo strane? Pa sa ove. Ovdje ćemo. Malo će glupo izgledati. Možda ovako, razbit ćemo ovaj jedan prozor. Izgledat će bolje. Da ja pojedem ovo govedinu. Ja nemam puno verziju Minecrafta, ali ću je kupiti, ne brinite se. I pa ću snimati na serveru Mineplex. Najbolji server ikada. Ajmo mi da pokupimo još peska. Pa gdje je pesak? Nema peska. Čuš. Koliko smo se udaljili od kuće, ne vidim je, nema veze. Evo peska konačno. Izvinite, malo laguji. Sam se shodam. Ništa snimam. Izvinite, nešto su me zvali. Pa ja sam imao peska kod sebe. Sada da se vratimo kući. To bi moglo da bude problem jer smo otišli daleko. Sad idemo polako. Nećemo da trčimo. Malo se odmarimo. A i vrućina. Vrućina je velika. Vidite, sunce prži. A u Srbiji su poplave. Mislim, kod nas. Gde je kuća? Izgubljen sam ko prase u magli. Izvinite, malo sam prehlađen. Čovječe, izgubio sam kuću. Sad sam beskućnik. Ne. Šta ako smo krenuli skroz pogrešno? Pip! Pošto ima vjerovatno i dece koji ovo gledaju, neću psovati.
ali sam toliko iznerviran da mi dođe da psujem. O bože, ovo nije to mjesto. Nema šanse. A ne! Izgubih kuću. Da li ću naći kuću? Ali smo se pogubili dok smo ono tražili. Zbog glupog peska izgubili smo celu kuću, a ima se malo peska kod sebe. Koja sam ja budala? Ne. Ovo mi izgleda kao blizu moje kuće. Evo su oni prasići. Vidite koliko sam gladan. Zaklali smo prase. Traži kuću. Ovo je blizu moje kuće, sećam se. Evo, stižemo. Ali smo dosta vremena izgubili u traženju kuće. Da, evo nas blizu. Eno zombije. Gde je ta kuća prokleta? Eno je. Konačno. Sad kad dođem kući ima tako da spavam. Odvalit ću se spavam. Nema veze što mi kuća nije gotova, ali sam se tako umorio od ovog hodanja. Pa ima lepo da spavam. Probudili smo se. Sanjao sam da sam propao, da sam postao beskućnik i po ulicama, pa sam govorim dajte neki dinar, ali to je bio samo san. Gvozdene poluge. Imamo sada da napravimo gvozdeni kramp. Nemam ni za gvozdeni mač. U ovoj epizodi nećemo mnogo toga stići zato što smo, ja mislim, 5 ili 4 minuta izgubili dok smo lutali. Epizoda će uskoro biti gotova, nažalost. Ajmo sad da napravimo staklene ploče. Gde? Stiže mi poruka na Skype. Ako me sad neko pozove, gotov sam. Video će propadne. Samo nek me ne pozovu dok traje epizoda. Trajeće još 1 minut jer ne mogu da snimam duže od 10